Kada nauka i privreda sarađuju, mogu se očekivati samo pozitivni rezultati. Upravo takve parametre očekuju kompanije Continental i Novosadski PMF. Do sada su imali nezvanično, potpisivanjem ugovora i zvanično sarađuju, a svemu su prethodila dobra iskustva. Ljudi znaju kako da razmišljaju, imaju logiku, imaju veoma dobru bazu i vrlo brzo nauče. I to je najvažnija stvar i postanu baš super inženjeri i mogu postati i lideri u našoj kompaniji. I to se već desilo. Prošli put smo upoznali, mislim da koleginica je team leader. Zahtevi tržišta uslovljavaju određene promene u obrazovanju. Tome se i PMF prilagođava. A koliko su uspešni, govori i činjenica da su slične ugovore potpisali sa 50 kompanija. To su prestižne kompanije gde, ja bih rekla, radi se na svetskom nivou, gde su svetski standardi i naši studenti su prezadovoljni. Oni negde na trećoj, četvrtoj godini u okviru pojedinih predmeta koji podrazumevaju stručnu praksu odlaze u te kompanije, imaju priliku da vide, da nauče novo, a istovremeno poslodavac može da prepozna kakvi su kvaliteti naših studenata. I verujte da su vrlo zadovoljni poslodavci. Inače, IT sektor najlakše je prebrodio i krizni period poslovanja u doba pandemije, ali preduslov za sve je kvalitetno obrazovanje i zdrava logika.